Dobar dan, ja sam Stefan Stojanović, domaćin i sada ću da vam ispričam današnji recept kako se sprema pizza. Danas ću da vam objavim samo što treba od sastojaka, a sutra ću da vam ispričam pripremu i sve to možete pročitati, to je da vidite na YouTube-u. Možemo da krenemo sa pričom. Znači, danas spremamo pizzu. Treba 250 ml mlijeka, ali neka bude to mlako, ne mora ni vruće ni hladno, ne treba da se kuva. Jedna kašičica šećera, to je ona mala kašičica. Jedna kašičica isto malo soli. Treba će vam 1 kg brašna, ali tip 400, da bi bilo lepo brašno. Treba će vam 1 jogurt čaša, možete da koristite inmek, ali dobro vam je probiotik, to je dobro za stomak. Treba će vam 2 jaja, ne treba da budu domaće, može da nose kokoski guske. Onda bit će vam potrebno pola čaša od jogurta. Isto pola čaša od jogurta, vidjet ćete zato što to da vam treba. Ali niste rekli čega. Pola čaša od jogurta. I sada ću vam pola čaše zejtina, jedno pecivo, znači vi znate kako izgleda pecivo, i jedan kvasac. A koje ulje? Možete i rafinisano, možete suncokretovo, možete maslinovo, možete slobodu, možete iskon, znači nije bitno koje ulje, imate još neko pitanje, sugestiju. A motorna? Kakva motorna? Ukoliko želite da se otrujete, možete. A šta treba od sastojaka preko testa? Preko testa, znači vi kada tepsijom razmažete onako testo, ali sad vam ja nisam pričao ispričat ću vam sad i pripremu, ovako. Prvo ćete, požurite ovo. 250 ml mlijeka, 1 kašičica šećera, 1 kašičica soli, 1 kg brašna, 1 jogurt čaša i pola jogurta i pola zejtina, zasipate u jednu smesu, domutite, onda čekate sat vremena koliko treba da se napiće testo i 2 jaja da stavite. Posle toga, stavite pecivo i kvasac. Čekajte, pa stavite u tom testu pecivo i kvasac. Posle toga čekajte da nam dođe ovako, u toj sobi. Posle toga kad nam dođe testo, izvadite testo iz mange, razmažete tepsijom po stolu. Možete li da nam pokažete postupak mešanja testa, kako da razmesimo testo? Objasnit ću vam, samo ću čekajte da završim ovo. Znači, vi sada ste ovako razmazali testo kod ima u posudi, sada će vam treba 1 kašika, nije bitno kolika je, i treba će vam kečap. I onda ćete kečapom da uzmete na kašičići, i onda ćete ovako da, ovdje kako vam je testo, kašičicom ćete da premažete ovako kečapom, poslije toga ćete da uzmete rendu, da ćete s rendom sa vama ovako da režete. Znači, nije bitno koje ćete vi sa vama da kupite, može lisa, đačka, alpska, možete ovako da režete, ovako. Posle toga vi ste narezali to, u tepsiju stavite u redni, pečete na 180 stepeni, znači vi možete da pečete koliko vi hoćete. Ukoliko volite meko testo, lepu koru, znači ima da bude meko kad takneš ko sunđer, znači neka se peče 5 minuta. Ako vi želite tvrdu onu koru, kečap sve da ne stane, znači onda će vam treba oko 15 minuta da pečete. A da vam jasnim šešno, ako imate možete da stavite gore i pečenicu, i šampinjone, i majonez, i špagete, krastavce možete da stavite, pa možete da stavite jaje da izmutimo. Pa da, možete cimet da stavite. Što cimet? Pa da, organo bre, pa dajte vi razne tamo mešavine, pa možete da... Pa možete biber da stavite. Kari, kurkuru. Da, kari, kurkuru, pa možete isto da... Kako mešate čicu, imate jednu kesicu čaja, vi je razbijete i ovako nalijete to da vam bude ukusno, imate već... Aroma jagode i vanile. Može i to, znači nije bitno šta ćete vi da stavite, ovo vam je neophodno što sam ja rekao, pa vi možete sad staviti šta hoćete, imate već neko pitanje. Koje
ima pitanje, neka pita odmah. Ja ne mogu da objašnjavam. Kaži. Kaži se kako se mesi. Kako se mesi? Pa čekaj me. Domaćići valjda znaju kako treba da se meši. Pa ja sam objasnila, izvadiš, vidi, nađeš jednu tepsiju, znači nije bitno koliko je ovako na pizdu testo. Čuti bre! Čuti! Znači ovako, izvadite, izvangujete testo. Onda uzmite akordion, bez toga radite ovako. Sad ako vam ne dođe pravo i posle toga to stavite u vernu i radite sve. Ali kako? Pa lepo, objasnio sam sad. Ti ne slušaš. Misli kako ono Šta ono? umesiti ovako sa rukom. Pa kašikom. Pa jesti kad mešaš kašikom. Kaši! Da. Imaš li ti neko pitanje? Ne, hvala. Ti? Vi? Vi? Vama persira. Vi, jel imate neko pitanje voditeljka? Nema. Evo, da vidite kako izgleda voditeljka. Vas vede na YouTube. Evo je voditeljka. Čuvena Tamara Slatković. Voditeljka RTS-a. A mene pokaži kao gosta. Pa i ti si Ne, ja gost. mislim da mi trebamo da napravimo nadrealnu televiziju. Imate... Kako da snimamo, Stefana stalno snima i sve to da izbacujemo na nekom određenom. Dobro, znači, vi sad znate kako se sprema pizza. U redu je. Na YouTube-u pretražite, ako gledate ovaj snimak, ja ću da se potpišem pizza. Ovdje se da kucate RTS Tamara Slavković. Tako ćete da kucate i da vidite kako se sprema. Znači, to je bila jedna dugoročna prognoza. RTS Tamara Slavković. Pizza. Ne, ja sam pizza. Znači, A znam. šta smo mi? Vi ste gosti. Tako će biti, a ovaj drugi snimak? Mi smo pečurke. Ovo će biti objavljeno kao kako se sprema pizza, a ti ćeš biti RTS Tamara Slavković, a ja ću vama da pošaljem link kad budem izbacen na YouTube-u. Vaši. Vi meni pošaljite na Facebook. A da li ste sad... da li ste saglasni da izbacim ono što pevate? Ne. Dobro. I nemoj slučajno da objavljuješ kao da podeliš taj snimak sa YouTube-a na Facebooku. Pa da Ne. vide moji tvoji prijatelji. Sada da im pošalješ link. Hoću. I svim ćemo se dobro voditi. Znači, vidjeli ste kako se sprema pizza, vidjeli ste dugoročnu prognozu. Sad idete do viđenja. Znači, spisak pizza. Znači, čao, vidjeli smo se kako